Lokalna akciona grupa Dunav-Fruška Gora, u kojoj su opštine Bačka Palanka, Beočin i Šid, dobila je sredstva u visini od 800.000 dinara za izradu strategije ruralnog razvoja period 2020-2023. putem javnog poziva od strane Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. U tom pravcu je održana i SWOT analiza uz učešće predstavnika ove tri opštine u objektu Atos na Koruškoj, kaže Snežana Daničić, predsednik LAG grupe. Mogu da se zahvalim svima akterima, znači i sva tri sektora i sve tri opštine, znači civilni, javni i privatni sektor iz opštine Šid, Beočin i Bačka Palanka sa svojim mesnim zajednicama Neštin i Vizić su se odazvali današnjem pozivu, koji je drugi korak u izradi strategije ruralnog razvoja za region koji sam pomenula. Znači danas smo radili SWOT analize gde smo stavili kao neku zapravo listu prioriteta. Svako je iz svoje oblasti napomenuo koji su nam prednosti, mane, slabosti i mogućnosti u budućnosti. Ono što nam sledi, to su znači sledeći koraci, su radionice gde ćemo staviti prioritete, gde ćemo tačno konkretnu ciljanu metu reći o čemu se radi. Rok za predaju strategije nam 10. novembar, tako da se nadamo da ćemo uspešno završiti dokument koji smo planirali. Nadamo se da ćemo imati podršku možda od nekih eksperata koji će napraviti reviziju tog našeg dokumenta da sve bude kako treba. LAG grupa obuhvata ove tri opštine, a ispred Šidske lokalne samouprave učestvovao je Romko Papuga, član upravnog odbora LAG Dunav-Fruška Gora. Ono što bi ja posebno pohvalio, to je odaziv na današnjem sastanku, na onome što smo radili, i prevashodno bih hteo da kažem da smo se potrudili da damo svima onima koji se tek susreće s ovom pričom, zato što je bilo dosta novih lica, novih ljudi, novih ideja, da pokažemo da bez jedinstva civilnog, javnog i privatnog sektora ovakvih priča koje se zovu LAG nema. Strategija koja se radi je nešto što mora da proistekne iz zajedničkog rada, iz zajedničkog truda sva tri sektora, jer prevashodno civilni sektor je taj koji treba da da ideje, a javni sektor je taj koji treba da stvori ambijent za realizaciju tih ideja, a znamo da privatni sektor je taj koji praktično već je u celoj toj nekoj priči, jer zna sa čime i sa kakvim problemima se susreće, tako da kažem, iz sve te tri vrste učesnika se dobija ono što bi trebalo jednog dana svima da donese na ovakav ili nakav način korist. Kroz SWOT analizu utvrđena je lista prioriteta za realizaciju, a rezime rada ispred privatnog sektora iznijela je Vidanka Adamović, vlasnik restorana Atos Koruška. Neki rezime današnjeg sastanka bi bio da ova akciona grupa već 5 godina postoji. Što bismo mi mogli onako da zaključimo svi zajedno je da ipak mi imamo svi svoje probleme, svi radimo svoje poslove, ali mislim da postoji nedovoljna komunikacija između nas i lokalnih samouprava. Iz tog razloga to govorim, da bi se uspostavila neka bolja saradnja, jer imamo sve preduslove, imamo prelep ambijent, imamo ovu pitomu Frušku Goru, imamo Dunav, imamo uslove gde bi stvarno ovaj turizam mogao da procveta i da bude jedna od jačnih privrednih grana u našoj zemlji. Lokalna strategija predstavlja dokument koji će dati smernice budućeg razvoja lokalne zajednice, a treba da bude završena u novembru ove godine.